Na kraju stari i početku nove godine ljudi zamišljaju želje, prave planove i donose odluke. Ova praksa donošenja novogodišnjih odluka kod mene ne postoji lično. Ja sam pre nekih 2 godine usvojila jednu novu naviku, a to je da zapisujem svoje planove. Ta navika se sastoji u tome da na papir zapišete 100 planova koje planirate da ostvarite u narednom periodu. Ti planovi mogu biti mali, veliki, lični, profesionalni, porodični, kakvi god, bitno je da su vaši. Kaže da neki ljudi ne mogu da napišu 100 ciljeva za jedan dan. Kada sam ja prvi put ovo radila, neki ciljevi koje sam pisala su se ponavljali, ali ništa, nemojte o tome da brinete, to samo znači da su vama ti ciljevi i planovi prioritetni. Nije bitno samo da ih napišete, već je potrebno da s vremena na vrijeme proverite da li ste neki od tih ciljeva ostvarili, da li su se neki izmenili. Ja sam se začudila kada sam poslednji put videla da u stvari meni neki ciljevi koje sam zapisala više nisu ni bitni, neki su mi čak i smešni. Za neke sam se zapitala zašto sam ja ovo uopšte želela. I neću ovde da vam čitam svoje ciljeve koje sam ja zapisala, niti da vas pozivam da ostavljate vaše ciljeve u komentarima. Ovo je lična priča svakoga od vas. Ja vas samo pozivam da usvojite ovu naviku, jer ćete upoznati malo bolje sebi, počet ćete da ostvarujete svoje planove, jer ukoliko ne budete imali svoje planove i ciljeve u životu, onda ćete početi da ostvarujete planove drugih ljudi, a ne svoje, bez obzira na to da li su to vaša porodica, prijatelji, okruženje, poslovno ili ne znam da li su to komšije ili već ko. U narednim minutima govorit ću o odlukama koje su po meni univerzalne, koje ne koštaju ništa ili koštaju veoma malo i koje možete da primenite i unesete neku dobru promenu u vašem životu. Ostanite sa mnom do kraja, skuvajte sebi neku kafu, čaj, kakao, limonadu ili nešto drugo i pronaći ćete inspiraciju koju možete da primenite u svom životu. A ja ću se vraćati s vremena na vreme na ovaj video periodično da bih videla da li sam napredovala u ostvarivanju svojih ciljeva. Zapratite ovaj kanal, lajkujte video, ostavite komentar i uključite notifikaciono zvono da biste dobili obaveštenja kada izađe neki novi video. Pa, hajde da počnemo. Prva odluka koju bi trebalo da usvoji svako od nas je to da počne da se hrani zdravo. A mnogi sportisti, naučnici, doktori će vam reći da je osnova vašeg celokupnog života ono što unosite u vaše telo, a to je svakako hrana. I kada hranu posmatrate kao gorivo, promenit ćete čitav način doživljaja hrane. Onda ćete veoma početi da vodite računa šta unosite u vaš organizam, u vaše telo i počet ćete da jedete onda kada ste zaista gladni, da se ne prejedate, a i vodit ćete računa o kvalitetu hrane koju jedete. I naravno da i zdravi obroci mogu biti itekako ukusni. Druga novogodišnja odluka ili prijedlog druge novogodišnje odluke je da naučite da pravite svoj omiljeni obrok i da ga usavršite kao pravi profesionalac. Bilo šta da je vaš omiljeni obrok, da li je to sarma, da li je to pizza, pasta ili neki dezert, počnite, ukoliko ne znate sa kuvanjem, da ga pravite korak po korak i usavršite spremanje tog vašeg obroka kao što to radi pravi profesionalac. Zašto? Zato što je pravi užitak znati da napravite svoj omiljeni obrok. Povedite računa o kvalitetu svog sna. Ljudska bića su jedinke koje namerno sebe lišavaju sna. Samo se setite koliko medvedi spavaju ili se zapitajte zašto postoji izreka ne diraj lava dok spava. Mi ljudi jedini sebe lišavamo sna i smišljamo razloge zašto ne spavamo dovoljno. Bilo da je to rad, žurke, izlasci i san pada u drugi plan. Sunčeva svetlost je jedan od besplatnih i najboljih prijatelja
čoveka. Potrudite se da svaki dan budete izloženi sunčevoj svetlosti, makar 1 sat. Moderni čovek provodi većinu svog vremena unutra, u svojim kućama i izložen plavoj svetlosti iz različitih izvora, dok je premalo izložen sunčevoj svetlosti, što sve dovodi do lošeg kvaliteta sna i lošeg kvaliteta života. Naši preci su provodili ceo dan na polju, dok danas vi i dok ovo gledate nalazite se u kući, negde ne nalazite se niti u parku, niti u dvorištu. Ponesite sa sobom svoju flašicu vode. Možda zvuči smiješno ili banalno, ali ovo je najvažnija odluka koju možete da donesete ove godine. Hidratacija je ključna za energiju, koncentraciju i bolji izgled. Kada imate flašicu vode sa sobom, mala je šansa da ćete zaboraviti da pijete vodu tokom dana. Ja svoj termos nosim svuda sa sobom. Nabavite neki koji se vama sviđa i nosite ga sa sobom. Napravi budžet i oslobodi se svojih dugova. Novac nije sve, ali onima koji ga nemaju ili onima koji su u dugovima pravi glavobolje. Zato ova odluka može da bude najvažnija odluka koja vam donosi mir. Napravi budžet, organizuj svoje troškove i oslobodi se svih svojih dugova u novoj godini. Napraviti plan za svoj budžet, znači preuzeti kontrolu nad svojim životom. Kada znate gde ide svaki vaš dinar, vidjet ćete da li novac radi za vas ili protiv vas. Oslobodite se negativnih uverenja. Ja sad ne znam koja su uverenja koja vas sputavaju. Ja znam koja sputavaju mene ili čak mogu da ih i ne znam. Granice postoje samo u vašem umu, rekao je Napoleon Hill. Šta mogu biti negativna uverenja? To mogu biti ja ovo ne mogu da postignem, ja nisam dovoljno sposobna, ja nisam dovoljno dobra, prekasno je. I hajde svaki put kada se pojave ova uverenja da ih prepoznamo i pređemo preko njih, jer je to izlazak iz naše zone komfora i prelazak u neke nove granice. Nauči nov jezik ili usavrši onaj jezik koji već znaš. Ova odluka otvara vam nove perspektive i nove mogućnosti. Zamislite da putujete u drugu državu i da se sporazumevate sa lokalcima. Zamislite da možete da konkurišete na radna mesta za koje vam traže taj jezik. Zamislite da upoznajete nove ljude, zamislite da gledate seriju bez titlova, zamislite da upoznajete nove običaje, nove recepte, zamislite da upoznajete nove kulture. Jezik je najveća barijera koja postoji među ljudima. Jezik nije samo alat za komunikaciju, već i za razumevanje nekog novog i drugačijeg sveta. Raščistite svoje nerede. Ono što podhitno treba da uradite jeste da raščistite sve svoje nerede. Bilo da je to fizički prostor, digitalni nered, emocionalni, duhovni i mentalni teret koji vas sputava. Napravite organizaciju svog prostora i raščistite sve stvari koje vam ne trebaju. Kao što čistite svoje sobe, obrišite sve datoteke i podatke iz mobilnog telefona i kompjutera. Raščistite sve stvari koje vas drže u prošlosti i oslobodite se za nove ideje. Na kraju, za sve one koji su ostali do kraja ovog videa, može najvažnija odluka koju svako od nas treba da donese svakoga dana, a ne samo tokom novogodišnjeg praznika, jeste da nađete vrijeme za sebe, odnosno da sebe stavite na prvo mesto. U današnjem svetu, u 21. vijeku, kada smo svi nešto zauzeti, zaboravljamo najvažniju osobu, a to smo mi. Zaboravljamo sebe. Svi znamo za sigurnosno pravilo da majke u avionima prvo stavljaju masku sebi, a potom stavljaju svojoj deci. Jer kada su one sigurne, mogu da se posvete i drugima.
Briga o sebi nije sebičnost. Svaki dan odvojite neko vrijeme za sebe, bilo da je to šetnja, trčanje, joga, trening, čitanje ili vrijeme kada ne radite ama baš ništa. Svaka od ovih odluka o kojima smo danas pričali ima moć da vam promeni život na bolje i napred. I sada to ne moraju biti novogodišnje odluke, već odluke koje ćete vi doneti u narednom periodu. I sada je potrebno da vidite šta je ono što je vama važno i šta će imati najveći uticaj na vašu budućnost. Ja vas ne pozivam da napišete u komentarima koje su to odluke i koji su vaši prioriteti i ciljevi ili vaše želje, već vas pozivam da napišete ovaj spisak od 100 vaših planova i odluka i da ga proveravate sa vremena na vrijeme, da vidite da li ste nešto ostvarili, da li i dalje to želite. Možete da izaberete neki od prijedloga, odluka o kojima smo danas pričali ili da dodate neke svoje. Ja vas sada pozivam da zapratite kanal, jer na taj način podržavate autora, da lajkujete ovaj video i ostavite neki komentar, kao i da uključite notifikaciono zvono da biste dobijali obaveštenja kada izađe neki novi video. Do sljedećeg videa ostavite mi zdravo i čao čao!